Dragi gosti, dobrodošli u novu epizodu Linkovog podcasta Kukavičje gnezdo. Današnji gost nam je Marko Savković. Marko je izvršni direktor fondacije BFPE za odgovorno društvo, tačnije nekadašnjeg Beogradskog fonda za političku izuzetnost. On je tamo zadužen između ostalog za programsku koordinaciju famoznog Beogradskog bezbednosnog foruma za koji se sigurno svi čuli. Marko je doktorirao na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Beogradu, pišući o fenomenu privatizacije i izgradnje mira. On je istraživao civilno-vojne odnose, procese reforme sistema odbrane i tokove evroatlantskih integracija Srbije. Karijeru u civilnom sektoru započeo je davne 2003. godine u CESID-u. Njegovi radovi su objavljivani u više časopisa i magazina, a neki od njih jesu Journal of Regional Security, Analytical, Vojno delo, European Voice, peščani.net i mnogim drugim. Redovno piše za Novi magazin i portal European Western Balkans. Marko je član, između ostalog, Programskog savjeta Nacionalne akademije za javnu upravu, Foruma za međunarodne odnose Evropskog pokreta u Srbiji, radnih grupa posvećenih poglavljima 31 i 35 u pregovorima o pristupanju Srbije Evropskoj uniji. Kreće razgovor sa Markom Savkovićem. Ćao Marko, hvala ti što si nam se pridružio na podcastu Linka. Hvala na pozivu, zadovoljstvo mi je da sam sa vama. Pa ništa, ajde možemo da krenemo od nekog teškog pitanja, a to je kako se osjećaš danas? Pa, osjećam se dosta dobro jer je petak popodne i znam da me svega par sati deli od vikenda. I divan je dan. Imamo nekoliko divnih letnjih dana pre nego što krene novi talas tropskih vrućina, tako da ću pokušati da ovog vikenda koliko god mogu budem sa porodicom i to negde napolju. I dobro sam. U principu dosta stvari koje sam planirao da uradim ove nedelje uradio sam, ostale su još 2-3 neke stvari i nadam se da ću završiti. Odlično, bravo, baš mi je drago. Pretpostavljam da si u kancelariji svojoj, je li tako? Jeste, u kancelariji sam, moja organizacija praktično se, osim naravno kad smo svi to uradili iz proleća prošle godine, nije ni prekidala, odnosno nije ni zatvarala kancelariju, tako nam je bolje, lakše i nadamo se da ćemo moći da ostanemo zajedno, odnosno da se situacija neće dalje sa virusom komplikovati pa nas, ne znam, naterati na neki novi rad od kuće, jer mislim da sad već možemo sa sigurnošću da kažemo da taj rad od kuće nije tako fantastična stvar kao što pojedini predstavljaju. Postoji nešto što se zove... Pošto si u kancelariji, kažeš, možeš da mi ukratko kažeš otkud ti u toj kancelariji, otkud ti u civilnom sektoru, zašto si tu gde jesi sad? Pa to je u stvari teško pitanje sa kojim si trebao da kreneš. Pa to je sad jedna priča, mislim da meni se civilni sektor desio, ja po prirodi, po senzibilitetu sam, mislim da jesam za rad u civilnom sektoru, ali on se meni desio nekako slučajno. Ja sam već bio počeo da radim u jednoj marketinškoj agenciji davne, sad već 2005. kada je Centar za civilno-vojne odnose tada, danas Beogradski centar za bezbednosnu politiku, raspisao bio konkurs. Oni su tada tražili nekih, što je, mislim, i za danas, zaista velik broj, imali su 10 pozicija, tražili su mlade istraživače u sklopu jednog jako lepog projekta koji se zvao Beogradska škola za studije bezbednosti. I koji u stvari, zahvaljujući tada podršci norveške vlade, Balkanskog fonda za demokratiju i još nekih donatora, izgrađen prvi pravi civilni think tank posvećen pitanjima, problemima bezbednosti, reforme sektora bezbednosti i tako dalje. Ta organizacija postoji i danas i kao jedna vrlo, ja bih rekao, respektabilna organizacija. I nekako, ja sam naravno jako želeo da se bavim tim temama i mislim da, evo, sve ove godine posao u civilnom sektoru, mada ja opet radim u jednom delu civilnog sektora koji se negde
uzima kao taj think tank deo, dakle to su bliži prevod nezavisni istraživački centri, s tim da nije samo istraživanje ono što BFP danas radi, dakle tu je i edukacija, tu je i neposredno rad sa ciljnim grupama na terenu, tu je i zagovaranje, čime se isto bavi jedan veliki broj organizacija civilnog društva, ali jednostavno iz godine u godinu taj posao je nekako evoluirao, ja sam evoluirao sa tim poslom i uspeo sam, makar možda naivno verujem, da pomirim taj neki istraživački poriv koji postoji u meni i ta potreba za nekim društveno korisnim radom. A dobro, reci mi, šta si studirao i da li te to možda nagnalo u nekoj meri da se baviš civilnim društvom? Zašto nisi, na primjer, otišao, ne znam, zašto se nisi bavio plivanjem nego baš ovim? Možda sam trebao odatle da krenem. Zapravo, moj interes za politiku i ono što je političko datira iz još gimnazijskih dana. Ja sam rođen 1980. i kao gimnazijalac jedan od tih formativnih događaja koji su me oblikovali jesu i protesti 96. 97. Tada sam počeo zaista da se onako ozbiljnije interesujem za politiku i političko. Mislim da je ta sfera politike i političkog zapravo veoma široka. I mada ona kod nas ima imidž kakav ima i ne bih sad o tome, vodim se jednom krilaticom, ako se vi ne bavite, bavi se ona vama. Tako da, izuzetno je važna. I sad ta moja neka spoznaja, interesovanja, znao sam već u nekom drugom razredu gimnazije da želim da upišem fakultet političkih nauka, iako taj fakultet tada zaista nije mnogo ljudi ni poznavalo, ni upisivalo, nije imao baš ni ne znam kakvu reputaciju. Mislim da je reputacija došla kasnije, uz svo poštovanje ljudima koji tamo rade. I mislim, to je onako bilo dosta jedna i intuitivna odluka, jer mnogi drugi fakulteti, druge profesije tada su bile, mogu to da kažem, više na ceni. I mislim da je jako važno da čovjek na kraju krajeva, ako je već krenuo tim putem nekog obrazovanja, da studira ono što voli, što ga zanima. Ja sam i diplomirao i magistrirao i doktorirao na Fakultetu političkih nauka i te teme su se opet menjale, jer svet se menja na kraju krajeva i nešto što je bilo izuzetno aktualno pre 15 ili 20 godina sada više nije, sada je nešto drugo. Tako da mislim da sam se ja tu negde prilagođavao. Ali za mene isto tako, boravak na Beogradskoj otvorenoj školi, dakle ja sam polaznik njihove 10. generacije programa, potom mirovni program Most, vi ste jedan jako zanimljiv program studija mira zapravo, jer to je disciplina iz koje sam ja doktorirao na kraju. Studijski boravci kao mladog istraživača u Norveškoj, u Nemačkoj. Dakle, sve to negde je uticalo da se ja krećem ovim nekim putem. S tim da sam sada u neku ruku i neka vrsta menadžera u civilnom sektoru, jer ja sam izvršni direktor u organizaciji u kojoj radim, tako da imam i te poslove koji su po svojoj prirodi neki upravljački poslovi. I dosta je tu šešira, što bi se reklo, ali za sada imam utisak da to ide dobro. I ono što mene možda u celoj ovoj stvari posebno uvek inspiriše jesu ljudi u regionu. Svi mi nekad osjećamo frustraciju sa društvenim procesima, sa političkim procesima, sa politikom, sa političarima, ali tražite konstantnu inspiraciju ljudima koji vas okružuju i ljudima sa kojima dolazite u susret. I tu sam ja stvarno, posao koji radim je izuzetno privilegovan zapravo, jer dolazim u susret sa izvanrednim ljudima. Nekoliko puta si, Marko, pomenuo organizaciju u kojoj radiš. Da li možeš da nam opišeš šta je organizacija u kojoj radiš, šta je BFPE i kako je nastao? BFP je nedavno promenio ime. Mi smo nastali 2003. godine kao Beogradski fond za političku izuzetnost i BFP je ideja osnivača, predsednice Sonje Licht.
koja je imala viziju jednog naprednog obrazovnog programa za ljude koji će sutra na nekim pozicijama rukovođenja ovu zemlju povesti putem evropskih i evroatlantskih integracija. To je bila ideja. I nekoliko godina, to je, ja mislim, bila i okosnica, i mi i danas imamo taj program, godišnji seminar, taj neki naš, nije neki, već to je liderski program koji je otvoren. Dakle, mi svake godine pozovemo ljude, postoji javni poziv, dakle, da se prijave i on se odvija u neka 4 ciklusa događaja i studijske posete. Naravno, zbog korone mi smo to morali malo da prilagodimo, ali i dalje nastavimo da se to desi uživo, kad se desi. Svaka generacija okupi negde 30 učesnika, ali organizacija je prosto širila svoj neki delokrug delovanja kako se nametale su se teme, nametale su se izazovi, postojala je potreba, najpre u kontekstu evropskih integracija. Mislim, postoji i danas, bez obzira na to što su evropske integracije objektivno u zastoju i krizi, i kako su se druge teme otvarale. I puno je tu nekih promena kroz koje je organizacija prolazila. Naravno, tu su i promene u pogledu ljudi, neki ljudi su odlazili, neki ljudi su dolazili, ali tu su i ta neka tematska usmerenja. I vi stalno pratite i osluškujete i razmišljate šta je to na kraju krajeva. Nije najsrećnija konstrukcija u delu gde ste primorani da pratite prioritete donatora. Najbolje je kad se prioriteti donatora poklope sa onim što je interes građana. I mislim da su to projekti koji donose najveću satisfakciju. Ali, znate, postoji ceo niz organizacija koje zadovoljavaju neku potrebu jakih veza u ovom našem regionu. I mislim da je tu jedan deo razloga postojanja. Vama su potrebni mostovi u društvu koje je raspolućeno, da to tako kažem, da malo sad uozbiljim. Jer mislim da je naše društvo, nažalost, raspolućeno i mislim da su društva u regionu u velikoj meri raspolućena. Tako da tu negde vidim jedan od razloga postojanja naše organizacije. Jeste fraza, ali morate da gradite mostove. A na koji način BFPE, odnosno Fondacija BFPE za odgovorno društvo, kako si naveo da je novi naziv organizacije u kojoj radiš, na koji način vi doprinosite da se ta raspolućenost nekako smanji, da se umiri, da ne budemo toliko raspolućeni koliko jesmo? Pa gledajte, postoje, nekad idete pravo u glavu, pozivate one koji su sukobljeni. To nije uvek najbolja strategija, to možete probati jednom i nakon toga prvo troši se želja, drugo troši se legitimitet organizacije. Drugi način jeste da tražite teme gde je zajednički interes apsolutan. Dakle, mada u raspolućenim društvima to je nekad i teško, ali recimo mi smo imali zajedno sa Ministarstvom za društveni dijalog pre nekih 2 nedelje diskusiju o mentalnom zdravlju. Mislim da ćete se složiti da u okolnostima COVID, post-COVID vremena mentalno zdravlje je strašno pretrpelo. I ja ne vidim zaista, mislim, svako normalan želi da doprinese na neki način, dakle da pomogne da se ta tema prvo postavi na dnevni red i da se tu nešto pomeri sa mrtve tačke. I za mene je bilo, znate, vi kad dođete na taj događaj, vi nemate ne znam kakvo očekivanje. Mnogi ti događaji često se pretvore u neku formu, izostane suština. Ali znate, kad se kao prva tema nametne kako da radimo na prevenciji suicida, i sad, istog momenta kad čujete, kad ljudi krenu da govore i kad čujete ispovesti, kad čujete brigu i kad čujete, vi pomislite, pa ovo što sad radim ima smisla. Dakle, eto, to je bio događaj 8. jula na kom sam ja osetio ovo što smo sada uradili ima smisla. Naravno, mi smo tu radili jer je tu postalo još nekoliko partnera koji su bili spremni. Pre svega tih preko 50 ljudi koji su bili, organizacija, inicijativa, nisu to sve profesionalci, ima tu i puno ljudi koji su tu, rekao bih, zato što
iskreno žele da se tom temom bave ili imaju neko svoje iskustvo koje je. Tako da, to bi bio neki drugi način. Treći način, ako izađemo iz ovog konteksta Srbije, ako gledamo region, potreba je ogromna. Ne moram vama da pričam, vi ste organizacija koja deluje na Kosovu, ali dolaze generacije koje nemaju to iskustvo zajedničkog života i sad to je i loše i dobro. Loše je jer ga nemaju, a dobro je jer možda možete da ih stavite u neki kontekst koji je konstruktivan, koji je pozitivan. Tako da jedna od stvari, evo, mnogo imam primjera, ali radili smo tu Regionalnu akademiju za demokratiju 3 godine, 150 političara, čovek uđe u to, naročito ja koji sam u to ušao kao neko sa istraživačkim backgroundom i određenim predubeđenjima o tome kakvi su političari, ali do kraja programa, znate, formirate drugačije mišljenje. Nije baš tačno da mi u politici nemamo kvalitetnih ljudi, već je i do onoga da nam, da kažem, je ta politička kultura i kultura unutar stranaka i način na koji se politika danas vodi, diktat te borbe za moći, ona ubija ono ljudsko. I mislim da je zapravo nama potrebno da vratimo tu neku veru da i u ljudsko, da i političar može biti čovek, da su i oni sposobni da ako im se priđe na pravi način i pozivati se i kod njih, znači na tu neku elementarnu ljudskost, pristojnost, ne samo na nešto što je apstraktno kao što je vladavina prava i mislim da je jako važno stalno težiti toj, na engleskom ima taj izraz engagement koji je nekad teško prevesti na srpski jezik, ali u suštini da ih uključujete, da tražite, da komunicirate, da pritiskate, da, i ono što je isto i treba da bude deo posla civilnog društva i da ih držite odgovornim, i tekako da ih držite odgovornim. I mislim da tu ja i dalje vidim jedan prostor za rad naše organizacije. Možemo mi prezirati politiku do prekosutra, ljudi će se politikom baviti. Tako da, znate, bavit će se umesto nas. A da li civilno društvo može u nekoj meri da od političara traži da budu odgovorniji, odnosno kakav uticaj civilno društvo, BFP i druge organizacije imaju na to, ako ga imaju uopšte? Ja mislim da imaju. Evo, pogledajte, recimo, jutros je predsednik vratio Zakon o vodama koji je bio u pripremi. Dakle, on je to vratio jer je postojao pritisak javnosti. Kad kažemo pritisak javnosti, ja neću sad da budem bezobrazan pa da kažem da je to po pravilu pritisak civilnog društva. Javnost ipak nešto širi. Ali veliki udeo u tome uvek imaju organizacije civilnog društva. Neko mora da artikuliše interes građana u onoj situaciji kada to partije ne rade. To ne znači da civilno društvo preuzima na sebe ulogu opozicije, već preuzima na sebe ulogu čuvara javnog interesa. U društvima poput našeg to je prosto neophodno. Neko mora to da radi. Teško je, apstraktno je, bilo bi bolje da je drugačije, bilo bi bolje da imamo odgovorne institucije, bilo bi bolje da je ovo Skandinavija, ali nije. I znate, stalno uvek smo mislili kako budu tekle evropske integracije, ali mi smo prošli kroz neko nazadovanje, objektivno nazadovanje. Ja hvatam sebe neke teme za koje sam verovao da smo ih zatvorili, da se otvaraju ponovo, jer sad već imam određeno iskustvo. I sećam se nekih tema koje sam radio pre 7-8 godina, jeli sa velikim entuzijazmom, misleći, ok, evo idemo. Čak imate, to su i generacije reformi, kako se gleda, jel? Ali mi se sada vraćamo na neke elementarne stvari. I mislim, to me brine da na kraju svi dignu ruke, jer i sama reč dijalog je postala onako jedna prazna ljuštura, nažalost, a treba vam. I baš me brine ako, znate, dignu svi ruke od dijaloga i kažemo dobro, ovo je znači dato stanje i ostaje samo ulica i sila kao način da se rešavaju društveni problemi. Jer ako ne rade institucije, ako nemate dijalog u društvu, ako imate društvo koje je raspolućeno, ako imate tenzije, ako imate nezadovoljstvo,
ako imate ignorisanje tog nezadovoljstva, znate, to su vrlo ozbiljne stvari. I ja ne mislim da je dijalog, i tu isto treba biti oprezan, način da se kupi vreme i izbegne rešavanje nekog problema. Tu isto treba biti oprezan. I mislim da civilni sektor tu ima jednu vrstu zdravog otklona da može da kaže čekaj, ovaj proces očigledno ne vodi ničemu, mi onda moramo da istupimo iz ovog procesa. A da li građani vide vas, Marko, vašu organizaciju i civilno društvo kao taj neki korektivni faktor ili vide prosto na način koji vidimo u tabloidima, u raznim novinama, kao neke strane plaćenike, izdajnike i sl.? Ne, postoje tu tri dimenzije. Jedna je ta strani plaćenici, domaći izdajnici, tu ne možete ništa. Ta je priča gotova i prosto jedan deo ljudi će vas uvek tako gledati i čak i da krenete, ja sam kroz to prošao i sad neko se možda neće složiti sa mnom, ali s nekim ljudima će se tu jako teško, ne možete prosto ljudima objasniti. Ima ljudi koji koncepcijski misle da nije u redu primati novac iz inostranstva, da radite nešto ovde u svojoj zemlji. Imate i taj. I tu, ako neko tako misli, jako teško možete da ga razuverite. Treba razgovarati, ali postoji jedan broj ljudi koji vrlo podržava. Ja prosto pratim, znate, ima tu nekih tema od opšteg interesa, organizacija koje zastupaju te opšte interese i mislim da tu postoji pozitivna reputacija koja je izgrađena. Mi smo po prirodi onako malo, da kažem, cinični, na distanci, skeptici smo, sve preispitujemo. To je za demokratiju dobro, odmah da kažem, ali dosta toga, znate, kada mi krenemo da govorimo, zvuči kao fraza i dosta toga zvuči kao neki proces koji će možda dati rezultat nekad negde tamo. Ali to je život i tako i u svim društvima, s tim da su u nekim društvima koja su u boljoj poziciji od našeg pravila igre postavljena i neke se stvari prosto ne rade. A ako se rade, onda su ona razlog za duboku krizu, bilo vlasti, bilo tih nekih institucija u kojima se to desilo i tako dalje. Tako da se tu borimo sa nekoliko izazova, ali ako me baš konkretno pitate sad ko je naša ciljna grupa ili taj famozni, ta baza, to je nekih 2000 alumnista polaznika našeg programa, da kažem. Mislim da ih ima i više, samo godišnji seminar za ovih, 18 godina postojanja i sa nekim pratećim programima davno je prebacio broj od 500. Mislim, prosto, to su neki ljudi sa kojima mi najpre, rekao bih, komuniciramo i sprovodeći razne projekte i programe na lokalu. Ja ne bih išao tako daleko da kažem da su svi građani naša baza, to bi bilo malo prepotentno, ali kada nešto radite, treba da imate u glavi interes tih građana. Sad, negde ćete ih pridobiti, negde ćete im objasniti zašto ste došli kod njih da nešto radite u njihovu korist i kako će to tačno imati koristi za njih. Nekad radite projekat kao što smo pre 2 godine i prošle godine završili taj projekat socijalne inkluzije i gde smo i obnovili jedan broj kuća za interno raseljena lica i onda imate najkonkretniju, kad možete da kažete 27 kuća, toliko porodica, toliko ljudi, će u njima živeti i tako dalje, ali nisu svi projekti takvi i ne mogu da budu svi projekti takvi, jer negde morate da utičete na društvene procese. Dobro, malo prije smo pričali i o tome u kojoj meri su organizacije civilnog društva zavisne u suštini od donatora, međunarodnih i domaćih donatora. Da li to onda ostavlja prostor za neki uticaj na te organizacije civilnog društva od strane tih donatora i kako onda vi možete da predstavite da je neki projekat od suštinskog značaja za građane ako ste pod nekim uticajem donatora? Pa, hajde ovako da kažem u jednoj rečenici, da onog momenta kada donator dođe kod nas sa projektom koji samo služi nekoj njegovoj agendi, a ne donosi nikakvu korist građanima, moja organizacija ne bi prihvatila takav projekat. I prosto tu ću da stanem.
Jer onda, znaš, ti mene možeš da pitaš jer bilo takva situacija i onda bi ja morao da odgovorim na to pitanje, a baš nešto i ne bih. A očekuješ da ti ja ne pitam? Da, volao bih da me ne pitaš. Neće, obećavam. Ok, pričali smo sad dosta o civilnom društvu u užoj Srbiji. Reci mi, da li vi kao organizacija imate saradnju sa organizacijama na Kosovu i mislim, dakle, na Kosovu, na sever Kosova i južno od Ibra? Da, svakako. To je jedna od stvari na koju smo mi posebno, kako se to kaže, ponosni. Ali imamo, ja bih rekao, izuzetnu saradnju sa nekoliko organizacija koje deluju na Kosovu. Tu su pre svih Aktiv u Mitrovici, tu je D4D u Prištini, tu je Balkan Policy Research Group, odnosno BPRG u isto tako Prištini. Rekao bih da su to 3 organizacije sa kojima mi imamo nekako najrazgranatiju saradnju, ali tu je i jedan skup pojedinaca, istraživača, analitičara, ljudi koji su društveno angažovani. Moj kolega, ja stalno ga citiram i on verovatno kašlje svaki put, Florijan Čehaja, kaže da je jedna dobra stvar koja se nama desila u kontekstu ovog dijaloga i svega što smo napravili tu jednu epistemološku zajednicu. I stvarno mislim da smo to uradili, svi zajedno, svi pomalo, jednu zajednicu koja je, dakle, zajednica iskustva. Ne slažemo se po svim pitanjima, ali jako lepo razgovaramo, razmenjujemo međusobno i to je na jednom vrlo... Ja moram da vam kažem, kad pogledam cijel region Zapadnog Balkana, ta saradnja je zapravo jedna od najboljih koje imamo. Mislim, i ona apsolutno ide preko tih linija etničkih, političkih, ideoloških, kako god da gledamo, jer mislim da bez obzira da li ćemo reći Kosovo ili takozvano Kosovo, staviti navodnike, da li ćemo da stavimo, ne znam, zvezdicu ili nećemo da stavimo zvezdicu, mi polazimo od potreba građana, polazimo od nečega što je ljudska bezbednost, koncepta ljudskih bezbednosti i onda radimo dalje. I nastojimo da te veze uspostavimo i ojačamo. Tu gde imamo objektivan problem i sad ovo može da shvati ko kako hoće, jeste da su na kraju krajeva sve naše aktivnosti finansirane iz projekata. Ti projekti su vremenski ograničeni i uvek je izazov zadržati neku inicijativu u životu ako za nju nemate para. Naravno, ja prihvatam kritiku da postoje stvari koje mogu da se rade bez para i to je apsolutno tačno, ali vreme košta, priprema košta, znanje košta, uticaj košta, dakle sve to ima svoju neku, sve se to da izraziti i na kraju krajeva vama je potrebno stalnost, dakle da ste vi stalno prisutni. Svaki mesec koji prođe sa ovakvim narativom koji sada imamo između Beograda i Prištine i potpuno nebitno je ko je kriv, stvarno ostavljam po strani ko je kriv, proizvodi posledice koje će sutra naš posao činiti težim kad budemo ponovo krenuli da spajamo ljude. Nije to, prestanete i javite se posle 6 meseci i pucate prstima i kažete hajde nastavimo tamo gde smo bili. Dakle, potrebna je stalnost. Naša tragedija je da nemamo društvo u kojima živimo, Srbija, Kosovo, vlast, budžet, nisu tako izdašni da vi možete da računate na podršku. I onda se obraćate donatorskoj zajednici. Donatorska zajednica ima svoje interese zašto to radi. Mislim da je jedan interes vrlo jasan, a to je da ne bude novog konflikta, jer zajednica zna da je ona ta koja bi platila cenu tog konflikta. Prosto, ovo je Evropa, nije Azija, nije Sirija. Iako i tamo i tekako imate cenu konflikta, a drugo tu su sad sa celom ovom geostrateškom pričom i tim famoznim trećim akterima, svi misle na Rusiju, Kinu, Tursku, Zapad postavlja sebi pitanje da li možda gubi pozicije koje ovde ima. A naša društva su sva listom, pustimo sad ovu duhovnu
da kažem, dimenziju po strani. Vrlo interesno, naše društvo su potpuno okrenuto zapad. S jakim razlozima. Tako da, to je sad neki taj kontekst u kome se mi nalazimo kad pokušavamo da delujemo. U tom jednom vrlo komplikovanom svetu srpsko-albanskih, srpsko-kosovskih, beogradsko-prištinskih, kako god da to nazovete odnosa.